U jednom trenutku dolazi pripadnik policije koji nije imao masku, koji je običan policajac. On mi je lupio šamar, tada usleđuje to neizmenično šamaranje. Pored šamaranja, Aleksi su skinuli kačket sa glave i udarili ga njime. Tu mi naređuje da izvadim karticu i tad pokušao da je slomi. Trebalo mu je neki 10 do 15 sekundi da polomi karticu. Aleksi su oštetili i malu kameru i čelični deo koji drži tu kamericu za fotoaparat. Dok se sve to dešavalo, više puta je pripadnik koji je bio van vozila otvarao vrata i pitao šta se dešava. Ja sam tu pokušavao da stupim s njim u kontakt, rekao sam da je on razuman čovek, da ako mogu s njim da pričam, pošto sam ja mediji. Nikomu nije pomogao. Policajac, sa kojim je bio u zadnjem delu Marice, tražio je od Alekse da obriše društvene mreže i da resetuje telefon na fabrička podešavanja. On je hteo da ja obrišem Instagram profil, odnosno društvene naloge. Ja sam rekao da nije nikakav problem kako bi odugovlačio vreme. On mi je rekao da uključim telefon, da to uradim. Ja sam rekao ne znam kako, i stvarno vam kažem ne znam kako se to radi. Ja sam rekao da mogu da dovedu nekog pripadnika policije koji to zna i da ćemo to uraditi kako bi ispustio malo tenzije i produžio vreme. To što je Aleksa uradio nije se dopalo policajcu. On je krenuo da ludi, upojio u neku vrstu histerije, uzeo moju glavu i više puta je udario o prozor vozila. Sa njegovom desnom rukom udarao je moju desnu stranu glave.